Genadije Suvajđić tokom celog leta mora raditi kao i njegova supruga, stoga nema ko da čuva četvorogodišnjeg Milana. Jedino rešenje je da dete ide u vrtić i tokom leta. Ja i žena radimo i mora da ide u zabavište, nema ko da ga čuva. Znači da je potrebno da se tokom leta i dalje nastavi ustanova za decu da radi i zbog toga bi trebalo da rade. Znači, nastavno. Radno vreme objekta Šumice će biti nepromenjeno tokom jula, dok će u avgustu raditi samo od 5.40 do 15 sati i 40 minuta. Plan i program rada preko leta je drugačiji. Deca se najviše druže i igraju. U toku leta idemo sa decom u šetnje, igramo se na dvorištu, u peščaniku, slušamo muziku, crtamo, slikamo, vajamo, koristimo razne društvene igre kao što su čovečne ljutise ili igre pamćenja. I najbitnije, sva deca su zajedno i druže se tokom celog leta. Tokom leta objekti na Malom i Velikom Radanovcu, kao i Marija Marija i Čikoš Bela, neće raditi od 30. juna do 15. avgusta. Objekat Makova sedmica od 14. jula do 15. avgusta. Vrtić Kekec na Paliću od 20. juna do 20. avgusta. 15. maj od 30. juna do 1. septembra i objekat u Frankopanskoj od 15. jula do 1. septembra. Cene će tokom leta ostati iste. Deca koja ne dolaze u vrtić plaćaju samo režije.